Да, фрошиша, жоль, жоль. Da bi ostali ovako, da me ne guši. Nemoj da misliš o tome. Ne pričaj o tome. Veruj mi da psiha mnogo utiče. Dve inekcije, inhalaciju. Rekao si. Ha? Rekao si. Krupno duže dalje, kad sretne te s drugim. Stranu glavu okrene. A jeste li onda ste... Šta? Da ste... Ti me nam zajebaš. Ko ste jako? Ivana. Ona prišla. I tri auta pratnje. To je stvarno, ono, malo je... To je jeb, sahrana mi je. Doček Tita je. Pesmes. Majke, baš pesmes. Šok. To kad sam čula, baš mi se onako... Sve skatilo se kući. Što sam ovdje uopšte. Intervju neki nešto. Na ulazu u grob, na sahranu. Imam više svaši ima Šta li ćemo sutra jesti? Nema baš ništa. Jovana, si dobro? Kako da budem? Šta je bilo? Ništa, raskinula je stakle, zato što sam danas rekla, jebate,